I pozdrav svima ljudi, Jovan ovde. Danas igramo igricu koja se zove The Forest, kao što vidite ljudi. Pa možemo krenuti. Juče smo snimili epizodu Minecrafta, a danas ćemo jednu epizodu Foresta. Da vidimo što se ovdje pokupiti može. Može. Ovdje neko mnogo... Ima nešto? No, kako da nema ništa. Ispaliti noge. Kaljice. Dohanke. Ajde bre. I da vidimo šta ovdje možemo uzeti. Tebe. Naravno. Onda potrudite se da otvorite što više ovih čestova. Imamo apoteksku lampu, super. Bilo bi dobro da otvorite što više ovih čestova. Evo ovako. Ovako. Neću baš mnogo pričat, da ne budem baš dosadan. Vidimo šta nam treba nam šta pići malo. Ko? 2 u 1. Čoveč. To. Sad bismo mogli početi da pravimo kuću. Sad ne nađemo jedno lepo mesto. Nije bitno sad to gde je baš. Evo ovdje ćemo na primjer. Nije loš. Shelters. Hunting shelter. Ćemo tako. I tako krenemo sa sečenjem drva. Što? Gde nas drvo? Vidi kako bog. Ajde. Seči. Tako. Koliko ti treba? Nisi od čelika, čoveče. Ću gore. Ništa nismo radili. I opet je dao. Bak suza. Čoveč. Ti ćeš mi trebati malo. Idemo gore. Šta, samo 2? Aha, ima još. Super. Ova igrica nije baš toliko loša. Osim kad dođu kanibali u sred noći. Pa posle ne znam gdje ću. Šalim se. Kanibali su najmanji problem. I to se šalim. Pa da vidimo šta nam sada treba. Trebat će nam. Ti će mi trebaš. Bam. Ti. Sada će mi trebati malo drva i malo štapića. I kamenja. Neću baš da pričam puno da biste i vi mogli da čujete ovo. Pala drvo! To. Ajde. Eto ga. Super, šta je ovo? Kamenčić. Treba nam još jedno drvo. Od subscribera, ko bude hteo da igra ovaj Forest, može mi se obratiti na Skype-u ili na Facebook profilu ili na Facebook stranici, pa možemo igrati zajedno ako on to poželi. Samo jedan je problem što multiplayer Forest ne može da se loada, to jest da se save game. Barem za ovu verziju koju ja igram. Ja igram 0.10. I dalje. Šta se radi? Ajde. Tako. A da, može me naći na Skype-u.
Jovan.Đorđević67. Mrzim nešto nijem dole. Pa znam ja ovo mjesto. Super. Samo da nađem za piće. Ima li negdje šta pića? Ne trebaju mi zečevi, šta pići mi trebaju. Nadam se da imam čokoladica da bih što pre završio u kuću. Zato što baš sam sad ubrezao trčanje. A možda i ne znam ovo mjesto šta se radi. Vraćamo se nazad. Zeku. Zeko. Zeko. Halo. Vi. Mali. Aha. Kako da neću dalje? Kako ne ide, nema šta piće? Ti će mi. Dajte malo. Seckam. Ali zašto nigde nema šta pića? Nema više mesta. Kako ne mogu? Ja to. Možemo da pecamo ribu, samo ne znam gdje da pecamo. Pošto nemamo... Mislim imamo ovdje ova bara. Ali nije to to. Nema ništa. Imamo tek baš šta pića, lepo. Polako pada noć. A mi tek baš šta pića. Ako treba milijardu puta ću ponovim dva šta pića. Da ih nađemo ni teško. Nema. Kako nigde nema šta pića? Da li ovo mene neko sad namjerno radi? Da li meni neko namjerno daje u mapu? Pa naći ćete bilo gdje. Ali ovo je stvarno nemoguće. Da li mene neko ovdje namjerno gleda i kaže, sad neću mu dam šta piće. Šta ovdje imam? Konačno. Vidi ovo čoveč. Ajde bre. Si retardiran? Hvala. I čoveč. Hihi. To ne može se uvijek. Pa dobro, šta ćeš? Takav nam bio horoskop. Šta tu još imam? I kamena, šta je ovo leti? Navijeli mu fon u usta. Dobro, šta pića smo nabavili, možemo se raditi nazad. Da zarašimo naše hunting shoulder. Hunting shoulder. Šta je ovo? Majko ti božju, pa ovo je lep. Stvar, i ovdje imaš da pića. To je bilo super. Sad. Blizu smo. Ajde, možeš ti to još malo. Još malo. Duva veter ili šta? I stigli smo. Može se reći. Idemo. A ovo je drvo se čulo. Tak.
Voila. Kuća je gotova. I možemo napraviti, ako imamo materijala, da napravimo vatru. Za šta imamo? Šta nam treba? Treba nam ti. Evo, možemo napraviti još ništa. Sad ćemo napraviti ovako. Aha, tu si. Stavit ćemo ga tu. Malo se sada zezamo. A, nema još energije. Moramo nešto malo, da, mislim ne mora. To... I gotovo ovaj patak. I jeste. Ajde. Ne pije... Kako pa... Nisam mogao da uzmem, nije mi jasno. Kako ćeš zađu? Ajde. Ajde. Ne, se piće više. Listo ovo stvari. Super. Šta ovdje imamo da imamo? Imat ćemo mi opet samo ribu koliko ja vidim. Tamo neki njihovi šatori. I tamo sam ih malo prevideo. Ko nam šta može? Ha, jeli smo, super. Da isečemo ovo drvo. Napravimo klupicu. Idemo još malo. Evo ga, samo što nije. Pa ni malo gore. Kako nigdje ga nema kanibala sad, to mi nije jasno. Nikad to bi se bio i neće. Nema veze, prenećemo gore drva. Da nam lakše bude sljedeći put. I imamo klupicu. I ovo drvo ćemo preneti tu. Evo, a u drugoj epizodi ćemo napraviti već pravu kuću. A, nije to lepo. Sad ću moram da opet okrećem. Tap, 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 tap. Ne, stavit ćemo mi. Opa! Vidi ti to. Stavit ćemo na ovu visinu. Evo. Tako. Kako ćemo se pokriti unutra, to je za pitanje. Sad ćemo mi naći nešto. Mora tu da ima stepenice. Sad ćemo pokušati. I ništa ljudi. To ćemo raditi u sljedećoj epizodi. Sad ćemo. Ajde. Obeži tamo. Tako. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Pozdrav!